Znači, definitivno činjenično stanje je takvo da u većem dijelu ove trase je širina puta 5,20. Kao što i sam Vojke kaže iz koridora, u planu detaljne regulacije Pirot Istok 1 je definisana širina, minimalna širina puta od 5,5 metara. Ali to je planska dokumentacija? U planskoj dokumentaciji, a uslov za izradu planske, odnosno projektne dokumentacije su uslovi iz planske dokumentacije. Da. Kako je došlo do toga da projektant ne ispoštuje definisanu širinu puta na osnovu plana detaljne regulacije Istok 1, mi to ne znamo iz razloga što niti smo naručioci datog projekta, niti smo finansijeri toga. To već vi možete sad da kažete. Mislim, pričamo otvoreno, to bi isto rekao i na sastanku i sad. Bravo, odlično. Što se tiče realnog i činjeničnog stanja, definitivno i vi i ja i svi ovi ljudi su svesni toga da frekvencija u ovoj trasi i na celoj ovoj trasi je velika, prolazi veliki broj kamiona, a najviše i zbog kamenoloma Kitka i ovi ljudi koji prevoze drvnu građu iz šume. Ukoliko ostane ova širina puta, neminovno je i ne postoji druga mogućnost sem da se koristi pešačka staza za prolaz kamiona. Jedini razlog zbog koga se ljudi bune je da se u tom delu, s obzirom da ima puno dece, ovo je živo naselje, da se trotoari koji su još uvek u jednom delu su u ovom stanju kao što je sad. Videli smo juče da je gore, da su pojedini ivičnjaci već isfugovani, ali naša molba, ništa drugo, ne želim niko da se svađa bez obzira što jedan ima ovakav nastup ili onakav nastup. Naša molba i lokalne samouprave i mesne zajednice i svih meštana odavde je da dok niste ugradili asfalt, da izvršimo pomeranje u granicama, da to bude prihvatljivo i da bude bezbedno i za one koji upravljaju tim kamionima, ali i za meštane i pešake u ovom delu. Znači, naša jedina molba je, s obzirom da još uvek niste uradili ovo, da gde je moguće se ivičnjaci iguju, da se, nažalost, sruše pa da se ugrade bliže njihovoj imovini, i to je to. Mi smo svesni toga da je ovo ugovor i sa Evropskom bankom, da imate građevinsku dozvolu i sve. Znači, ali, ako ovo pravimo sad i to treba da ostane u narednih 20-30 godina, ako ga ne rešimo danas, nećemo da ga rešimo ni sutra, niti za godinu dana. Znači, to je samo naša molba. Niko ne želi da se svađa, bez obzira što ima 50-ak ljudi, normalne su tenzije. Tako da, naša je molba i lokalne samouprave, ja sam jučer razgovarao i sa vašim kolegama i nadležnima i sa Putevima Srbije, naša je molba da se jednostavno ispoštuje propisi, pravilnik koji je sastavni deo zakona o putevima, gde se jasno navodi da je 5,5 metara minimalna širina puta, odnosno jedna traka 2,75 metra.